8. mart se po tradiciji najlepše proslavlja u vrtiću. Buketi cveća su spremni, deca su spremna. Pa da, mi tradicionalno već godinama obeležavamo Dan žena u znak zahvalnosti javnim ustanovama i privatnim preduzetnicima sa kojima sarađujemo. Zajedno sa decom izradili smo cvetove i čestitke koje ćemo podeliti našim sugrađankama u centru grada i zaposlenima u javnim ustanovama i u privatnim preduzetničkim radnjama. Sve grupice vrtića su učestvovale u ovome. Tako je, vaspitne grupe učestvuju u šetnji i u podeli cvetića, a jasne grupe su nam pružile podršku u vidu izrade cvetova koje ćemo podeliti. Kada ste počeli sa izradom cvetova? Pa počeli smo pre oko 2 nedelje, tako da nam je to neko optimalno vreme koje nam je potrebno za realizaciju ovakve vrste aktivnosti. Deca su uživala, pretpostavljam, i vi sa njima? Naravno, deca uživaju u ovakvim aktivnostima, u zajedničkim šetnjama i u zapravo svim tim stvaralačkim aktivnostima. Hvala. Kako kažemo da što? Hvala. Imamo još jednu tekstu. Evo Nedana, bravo. Eto još jednu. Dobro. Kako se kaže nešto? Dobro. Idemo dalje. Ajmo. Vrati se. Ajmo. Ajde Bogdane, idemo. Una, Lina, idemo. Vodi red. Una. Ajmo. Deco, zašto smo došli? Ajde, kreni malo napred, dobar dan. Mi da vas prvo slikamo. Evo ovako, prvo ćemo ispred predškolske ustanove da vam se zahvalimo na lepoj saradnji i da vam čestitamo praznik predstojeći. Hvala. A sad da vam podelimo poklončiće. Pričite slobodno. Pričite slobodno. Hvala. Ako imate još neku koleginicu. Da li smem nešto da vam kažem? Kažem, evo ovdje je ovo svoje stepenice. Mnogo da ne čekam. Evo, sad ćemo da nađemo. Evo, dobar dan. Ajde, evo. Evo, ajde.
Evo, kaši na ovoj teti ovdje na stepenice. Ajde, evo Bogi ovoj teti. Mogu od tebe da uzmem? Mogu, hvala. Evo, hvala. Ajde da nas neko slika, baš ti se potrudili, baš. Nisam vas